Gospođo, jel mogu da vas pitam, izvinite. Ja sam Neša Paunović, novinar. Vi živite u ovoj ulici? Ne, ja živim tamo u... Pa, žalili se ljudi da je mrak ovde? Jel prolazite ovde često? Prolazim. I? Pa ništa, prolazim tu. Da idem, čuvam... Pogledajte kakav je mrak. Je pa mrak, šta da radim? Tu mi prečice za... Aha, dobro. Izvinite. Ništa? Izvinite, ništa. Stvarno je mrkli mrak. Jeste. Ja, gore mi pos. Daleko ovde mi prečice pa... Molim, šta kažete? Kažem ovde mi prečice pa zato tu prolazim. Idem da čuvam jednu baku, spavam pa nju. A ta, gde ide posle ova ulica desno, ko je? Ova ulica ide ovde, posle jedna skreće levo, jedna ide gore desno preko put, pa kod Marmili vlaze, a većina su sve mračne. I ta i ova... A tu levo desno isto mrak? Jeste, i levo i desno je mrak. A... Gotovo ovde, a ovde si svako veće isto. Đure Daničić, a ove bočne koje su? Ne znate? Ne znam koja je, stvarno ne znam, ja tamo živim u Stojanu Miladinovići i ovde mi prekite prolazim, evo, sve je mrak. A ovo je strašno. Ja ne vidim ništa. Katastrofa, kako deca iz škole dolaze ovde. Pogledajte. Upravo su. Upravo su što se žale. E sad, koliko su upravo što misle da ja neću da dođem, a oni pobegoše svi, to je već drugo.